Pa meni je stvarno veliko zadovoljstvo što sam prisustvovao prvoj ovoj dodeli u Srbiji, i to baš u opštini Medveđa, gde sam proveo puno vremena sa svojim ljudima u kopnenoj zoni bezbednosti, i nadam se da će država, a siguran sam u to da hoće, jer znam naše rukovodstvo, predsednik, premijerka, ministarstvo naše resorno za rad, boračka, socijalna pitanja, ministarstvo vojske, ministarstvo unutrašnjih poslova, da posebnu pažnju posvećuju borcima, jer jednostavno time se borac oseti važan, njegova porodica se oseti važna, njegova deca i unuci znaju da im je otac branio državu, branio srpski narod. I to je nešto što kod boraca izaziva najdublja osjećanja. Sve drugo dođe i prođe, ali borac jedan puta je borac za uvek. I veliko mi je zadovoljstvo što se država Srbija setila i prepoznala i poštuje te ljude koji su, nažalost, neki poginuli, neki ostali invalidi, ali i mi koji smo preživeli, treba da imamo svoj neki resor, svoja neka prava. Naravno, mi smo svoje obaveze ispunili time što smo krenuli u borbu protiv neprijatelja, i eto, kažem, ovo je sjajan potez naše države i to će služiti i budućim pokoljenjima. Ne daj Bože da opet bude rata, ali nikad se ne zna da li će neko trebati da brani ovu državu. Naravno, ta omladina kada bude videla da se država sa dužnim poštovanjem odnosi prema borcima, njima neće biti teško da brane svoju državu.